Je Deško, pokažem šta radiš ovdje? Ovdje? Aha. Pa nema šta radim sada, prevezem vinograd. Aha. Je se prvo veže pa poslije se zalama ili kako? Pa najprije se veže pa onda se zalama, ali ovo je vezano jedan put. Treba se malo praktikuje da se uči. Praktikuje, da ona se podigne ovo što god dole palo, znaš kako. Šta je to kako ventilacija na engleskom? Air? Dobro, air, tako je. Oho, evo nam najveći radnik. Evo ga, vidiš kako se to radi. Nije tako strašno, teško, ha? Engleski, zna, razume dosta, jer pa onda sam počeo malo pričam. Djevojka, to je djevojka, ja. Kaže, vaši ljudi, lepi i visoki, kaže. Pa evo ga jedan primjer ovdje, vidi ga. Kršan, momak. Jeli, pa daj mi reci nam iskreno, je li to bilo opasno? Pa iskreno reći što kažeš, bilo je opasno. Da li si pomislio da je gotovo? Pa Nikad se nisi predao normalno, evo? nisam se predavao nikako. Ali si sam izašao iz šahte? Kad me struja pustila, ja sam sam izašao iz šahte, imao sam još snage. Da, da. Brzo sam veoma brže sam izašao nego obično. Da si malo prije bio da je snimaš kako mi je obrala dva grozna tu. More, snimio sam ja nju kako ona vadi krompir. Evo ovo još nisam vidio, da mi neko rekao da kuca zna da kopa krompir, Taj je, mislim, ovako kao rekordni, stvarno visok, ali i drugi su visoki. Drvo. A i korenje imaju. A ima, rodio je dobro, a? Šta radi sada? Završio si posao i došao da pripremiš? Nisam završio posao.